dosta manjih I većih plaža imate na potezu između Nea Iraklitsa I Kavale. A meni je posebno za oko zapala ova na 6 km od Nea Iraklitsa. Plaža Palio je dugačka oko 1600 metara I predstavlja gradsku plažu mesta koje se I zove Palio ili Stara Kavala. Palio Kavala je godinama bilo mesto za bogate Grke koji su vikende provodili u svojim luksuznim vilama izvan Kavale ili ih iznajmljivali za nekoliko hiljada evra mesečno tokom sezone. Od tada ovo zapadno predgrađe Kavale iz šale zovu Saint Tropez. Plaža ima izuzetno fin, sitan pesak I uglavnom je I solidne širine. U većem delu plaže je ulazak u vodu odličan, ali ima I retkih delova gde već u plićaku imate ovo krupnije kamenje. Dobrim delom je plaža organizovana od strane beach barova ili vlasnika smeštajnih kapaciteta kojih ima baš dosta u pozadini plaže. Naravno da ima I slobodnih mesta za vaše suncobrane I peškire. Morsko dno, sem u retkim delovima gde je krupnije kamenje u plićaku, je izuzetno čisto I bezbedno za najmlađe. U svakom delu ove plaže, sastavljene od više manjih uvala, ima kućice za spasioce, ali njih nije bilo prilikom ove posete početkom juna. S obzirom da plićak traje izuzetno dugo, možda za spasiocima I nema velike potrebe.
pozadini plaže se nalazi izuzetno lepo dečije igralište, što može da bude interesantno onima koji baš ovo mesto izaberu za letovanje. Takođe je u blizini i Sveta crkva Uspenja Bogorodice i prilika za uživanje u lepoti savremene arhitekture tik pored mora. Zaista su gradske plaže u ovom kraju baš dobre. Tako da i mesto Palio Kavala dobija veliki plus zbog svoje plaže. Za dva meseca smo ponovo u istom kraju, u komšiluku, u mestu Neaperamos, pa je za ovaj dolazak to bilo sve. Pravo iznenađenje da Nea Iraklitsa nije popularnija među našim turistima, s obzirom da je izuzetno lepo ono što smo videli ovih 5 dana, a oblast je između Asprovalte i Tasosa, koji su izuzetno posećeni od strane srpskih turista. U svakom slučaju, sa razlogom verujem da će se to promeniti narednih godina. Vidimo se uskoro i pozdrav iz Nea Iraklitse.